Dušan Despotović iz Loznice uveliko priprema hranu za svojih 40 grla krava, koliko ih u ovom trenutku ima na farmi. Ovaj mladi poljoprivrednik zna da je pravilno pripremljena silaža veoma važna ukoliko želi da njegove krave daju mleko ekstra kvaliteta. U vremenu kada je potrebno napraviti jeftiniju hranu za muzna grla i na taj način povećati zaradu, stočari, tačnije proizvođači mleka, treba da se opredele za pravljanje visoko kvalitetne silaže. Evo danas, kao što vidite, radimo silažu postrmnu. Ona je posle sijana kukuruz posle pšenice. Radili smo i ovu koja je po redosledu, ali moramo da radimo plus ovu, zato zbog grla što imamo, višak, 40 komada. Moramo da radimo i ovu, to je dodatna hrana. Pa ovde negde ima oko 12 prikolica. To će negde trajati možda jedno prilike 2,5 meseca. Silaža na farmi Dušana Despotovića se pravi od sena, kukuruza i pšenice. Dužina seckane masa je direktno povezana sa kvalitetom siliranja, jer kod sitno seckane biljke kukuruza sokovi i stabljike se ravnomernije šire po celoj masi, što dovodi do boljeg sabijanja, a samim tim i lakšeg istiskivanja vazduha, čime se stvaraju uslovi za mlečno kiselinsko vrenje i pravljanje kvalitetne silaže. Jača nismo sjeli ove godine, više smo sijali pšenicu, meljamo pšenicu, dajemo stoci, pokazalo nam se bolje tako. Meljamo jarmu s premiksima, obacujemo, miksujemo, to dajemo našim kravama, bikovima za to što imamo. I prilike, to je to. Nepovoljni vremenski uslovi otežavali su rad i pripremu silaže, a posebnu pažnju treba obratiti i na to da se ne napravi buđ. Posle punjanja silomase potrebno je na pravi način obaviti i zatvaranje silojame. Zatvaranje se može obaviti najlonom koji se optereti zemljom sa gornje strane. Cilj zatvaranja je da se prekine dotok vazduha u siliranu masu. Pravljanje silaže treba obaviti u što kraćem roku, jer brzo punjanje silojame, dobro ugažena i dobro zatvorena silomasa, garantuju kvalitetnu silažu za ishranu stoke. Što se tiče ove silaže, veoma teško, kao što vidite, vreme je loše, jedva smo uspeli da uradimo, kiša je bila neprestana, ne možeš izaći u njivu, i ova magla i ovo sve, to je strašno bilo, ali uspeli smo evo danas, hvala Bogu, da završimo. U sve u principu dobro je. Najlonom je fermetrički zatvorena, od ozdo najlon, pa od ozgo najlon, da nema trunke vazduha. I od ozgo posipamo zemljom, da ne bi bilo vazduha i zbog ptica, od ozgo da ptice ne bi načale sletije vrana, umjesto sletije vrana probuši foliju, gde tu probuši, ona napravi, silaža povuče, napravi buđ. Nismo ništa merili, žurili smo, tako da nismo stigli ništa merimo, ali velika je vlaga, baš velika vlaga. Misliš da će to biti problem? Pa nadam se da neće, nadam se da neće. Obično i ovu kvasimo silažu kada radimo, bez obzira da li je ona zelena ili žuta, opet malo pokvasimo. Opet je malo? Da, naravno. Pa mislimo da tako brže prevri i onda je bolje. Ne valja kaj suva. Dušan silažu privremeno sprema na zemlji, ali u planu je i iskopavanje silojame za narednu godinu. Silažu, kažu stručnjaci, treba postaviti što bliže mestu hranjenja, obezbediti dovoljno prostora za pristup mehanizaciji, ali i izolovati od površinskih i podzemnih voda. Za ovaj način smo se odlučili, eto, nismo imali ovaj zid, ovo je dodatno, tako reći. A najbolje u zidu i dole kada je ploča, onda lakše kopaš, lakše sipaš u kolica, prikoce, u šta god treba. Ovo malo na zemlji je, da, malo na zemlji je ovo problem. U smislu manevrisanje? Pa manevrisanje, tako je. To je najveći. Da. A što se tiče kvaliteta, to nema nikakve veze. Dušan planira i kupovinu moderne mehanizacije koja će mu naredne godine olakšati postupak pravljanja silaže. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.